Druga knjiga dnevnika, glava 31. A kad se sve ovo svrši, svi sinovi Izraeljevi što se nađoše onde, zađoše po gradovima Judinim i izlomiše likove i isekoše lugove i oboriše visine i oltare po svoj zemlji Judinoj i Venijaminovoj i po zemlji Jefremovoj i Manasinoj, dokle sve ne svršiše. Potom se vratiše svi sinovi Izraeljevi svak na svoje nasledstvo u svoje gradove a Jezekija opet uredi redove svešteničke i levitske po redovima njihovim, svakoga po službi njegovoj, sveštenike i levite za žrtve paljenice i zahvalne, da služe i da slave i hvale gospoda na vratima okola njegova. I odredi dio carski od blaga svojega za žrtve paljenice što se prinose jutrom i večerom, i za žrtve paljenice što se prinose u subote i na mladine, i na praznike, kako je napisano u zakonu gospodnjem. I zapovedi narodu Jerusalimljanima da daju dio sveštenicima i levitima, da se jače drže zakona gospodnjega. A čim se to razglasi, stadoše donositi sinovi Izraeljevi silu prvina od žita i od vina i od ulja i od meda i svakoga roda zemaljskoga. I desetka od svega donosiše vrlo mnogo. I sinovi Izraeljevi i judini koji življahu po gradovima judinim, donosiše i oni desetak od goveda i ovaca, i desetak od svetih stvari posvećeni gospodu Bogu njihovu, i metaše u gomile. Trećega meseca počeše metati u gomile, a sedmoga meseca svršiše. I dođe jezekija s knezovima i videvši gomile blagosloviše gospoda i narod njegov izrelja. I Jezekija zapita sveštenike i levite za gomile. Azarija, poglavar sveštenički od doma Sadokova, reče mu, Otkad počeše donositi ove priloge u dom gospodnji, jedemo i siti smo i preteče mnogo, jer je gospod blagoslovio svoj narod te je preteklo ovo mnoštvo. Tada zapovedi jezekija da se načine klijeti u domu gospodnjem i načiniše. I onda ostavlja huverno prilogi i desetke i stvari posvećene. I nad tim beše poglavar Honanija Levit i Sime i brat mu, drugi do njega. A Jehilo i Azazija, i Nahat i Asajlo i Jerimot i Jozavad i Elilo i Ismahija i Mat i Venaja bijahu nastojnici pod rukom Honanije i brata mu Simeja po naredbi cara Jezekije i Azarije starešine u domu Božjem. A Kore i sin jemne Levita, vratar na istoku bijaše nad onim što se dragovoljno prinošaše Bogu, da bi razdeljivao prinos gospodnji i stvari svete nad svetim a pod njim beše Eden i Minijamin i Isus i Semaja i Amarija i Sehanija, po gradovima svešteničkim, ljudi pouzdani, da razdaju braći svojoj delove velikomu i malomu. Osim muškinja u rodu njihovu od tri godine i više, svakomu koji ulažaše u dom gospodnji na posao svakdašnji, po dužnosti njihovoj, u službi njihovoj, po redu njihovu. I onima koji biše izbrojeni u rodu svešteničkom po domovima otaca njihovih i levitima od dvadeset godina i više po službi njihovoj, po redovima njihovim, i porodici njihovoj, svoj deci njihovoj, ženama njihovim, sinovima njihovim i kćerima njihovim, svemu mnoštvu, jer se verno posvetiše svetinji. I sinovima Aronovim, sveštenicima, u podgrađima gradova njihovih, po svim gradovima, ljudi imenovani davahu delove svakome muškarcu između sveštenika i svakomu roda Levickoga. I tako učini Jezekija u svoj zemlji judinoj. I činjaše što je dobro i pravo, i istinito pred gospodom, Bogom njegovim. I u svakom poslu koji poče za službu doma Božjega, i u zakonu i u zapovesti tražeći Boga svojega, truđaše se svim srcem svojim, i srećan bijaše.